Naši su zemljaci ne uspješ. Bože, koji krš došao. Ovo mora slikati. Nemoj, majke. Nemoj se bruka, majke. Gledaj se koji krš došao. Gledaj, čili mi pozadi. Bože, Bože, Bože. Mogu da verujem. Ovo što dimi je, Bože. Ovo da pustimo na YouTube da se smeju deca. Gledaj, majke. Hajde. Krenite u sledeću sredu. Potom krenite u sledeću Vasi. Kako ga pustili da uđe? Ja sam morao da pitam, brate, ovo je.